262 mališana iz svih grupa vrtića Zeka uzelo je učešće u dečijem maratonu. Da biste bili uspešni, ne morate biti najbolji, jer po pravilu maratona važno je istrčati. Ko je prvi? Ja! Najodvažniji i najhrabriji bili su oni najmlađi, od 1 do 3 godine. Pozor! Treći! Treći! Ajmo! Ajmo! Ajde, Anšo! Ajde! Ajde! Kod mene je pobed slikali, niste pobednika slikali. Koji pobednik? Lep prolećni dan bio je dodatni stimulans za dobro druženje. Nekome je to donelo medalju, drugome suze, ali nikome nije bilo naporno. Nije mi bilo teško. Ali voliš da trčiš? Jao, pa ti ćeš da ideš u Beograd, jel da? Ja. I ti ćeš da ideš u Beograd? Da. A zašto ti plačeš? Zato što sam dobila. Pa dobro, nema veze, ali drugi put ćeš. Ali vidi koliko srce imaš. Meni je zabavno da trčim. O, jel nije vrućina? Jel to lepo kad si brz? Jeste, volimo da trčim. Super je bila trka, svi smo pobedili u čas. Jel ti si jedini koji je rekao svi smo pobedili, jel to najvažnije? Da. Jel bila naporna ova trka? Pa da. Aha. A pa pazi, to je nekih 100 i nešto metara, ali to mnogo za tebe? Pa nije. Jel vežbaš redovno? Pa vežbam s mamom. S mamom i mama trči? Da. Wow. I mama trči uglavnom za decom. Kogod da je trčao danas u vrtiću, imao je svoju šansu da stigne na Beogradski dečiji maraton. Koliko će činiti taj naš tim koji ide za Beograd? Pa te propozicije propisuje Beograd, sekretarijat iz Beograda, tako da mi to tek kasnije dobijemo propozicije, ali uglavnom bude od 5 do 10 dece. Generalno oko 6-7 dece mi dobijemo koje možemo da vodimo za Beograd. Potraga za najbržim predškolcima tek je počela, a narednih dana trke će biti organizovane u vrtićima na Rojkovcu i u Stublinama.